Dobro, profesore, ajde sad mi je palo na pamet. Znači, da li postoji neka veza između vibracione medicine i psihodeličnog lečenja ili promene svesti sa pečurkama ili to što je sada aktuelno? Apsolutno da. U Njujorku postoji Association of Tesla Coil Builders, ili ti udruženje onih koji grade Tesline zavojnice, odnosno transformatore koji emaniraju polje, određenih karakteristika, frekventno, fazno, amplitudno i takođe geometrijski. I to utiče na šta? Pa na naš nervni sistem. Šta oni pokušavaju da dejstvo droga raznih, ne znam, kokaina, marihuana, zamene u stvari Teslinim poljima. To postoje udruženje koje to naravno, to ja znam, mislim, nigde oni to ne oglašavaju, hvala i Bogu, jer bi ih jurili, nego je to osnovna ideja. A na čemu se to zasniva? Pa na tome, dragi moj, to je čovek ili bilo koja stvar u univerzumu, samo kompleks vibracija. Znači, ako znaš matematiku tog kompleksa vibracija i znaš osobine, recimo, centralnog nervnog sistema ili, na primer, hipotalamusa ili sive kore mozga, hoćeš levu hemisferu, hoćeš desnu, dragi, ili, ne znam, ovoga, nerava lica. Ja sam gledao, recimo, kad uključe ta polja, onda počne mimika lica da radi nevolju. Počne da počne lice, utiču na nervus vagus, utiču na šta hoćeš, naravno da postoji. E zato sam za laboratoriju etarske fizike, da dignemo sve to na učinju. Jer ta polja, ako se tačno selektizajniraju, ona nemaju nikakvo loše nuzdejstvo. To je suština. Razumeš? A ili recimo nemaš naviku na ta polja. I drugo, ti možeš, ukoliko je nervnom sistemu potrebna određena automatika sa strane, znači da mu se doda neka vibracija, onda to možeš uradi trajno. Znači ti možeš i da ugradiš tu vibraciju i da stalno imaš jedan prijatan osjećaj nervnog sistema, ili što je još važnije, da povećavaš kapacitet mozga. Jer možeš vibracijama da imitiraš, na primer, CNT, kako se zove ovo za pojačanje hormonove, ne hipofize, nego epifize. Nije trinitrotoluo. Razumem, ti možda imitiraš hormone i preko imitacije hormona da podstičeš razne aktivnosti organizma. To je principijelno moguće, samo treba malo nauka, treba kulture, treba ljudi, treba ima tu posla, znaš, koji nije urađen jer se ne misli u tom pravcu, ali apsolutno, apsolutno je to dimetil tri fosfan. DMT, to što luči epifiz. I tog trenutka počinje koherentno da ti radi mozak, kao da si, recimo, u fazama ili visoke sportske aktivnosti, ili jako dubokog razmišljanja, ili u kreativnoj fazi. To imitira to. I onda nemaš osjećaj umora. Jer, recimo, to može da zameni REM faze. Tako da ne moraš 4 do 8 puta, ne moraš da spavaš, razumeš? Ne možeš tako da radiš non stopa da ne osjećaš nikakav umor. E sad oni kažu to je loše. Nije uopšte, jer to ne utiče, kaže srce. Nema veze to sa srcem. Srčani mišić radi i danju i noću i tako 100 godina. On uopšte ne osjeća umor. Tako da ovi drugi mišići ne bi osjećali umor. Njima bi se otklonio taj osjećaj umora, zato što bi radili tako da ne nagomilavaju mlečnu kiselinu. To je što su. E sad možeš dopamin, možeš melatonin, dimetiltriptofan, zavisi šta ti treba, sve te moguće hormone možeš da imitiraš preko elektromagnetskih polja u stvari, pa kako da ne, kako da ne. Specijalnih karakteristika, posebne matematike, to nisu ova
obična polja koja se koriste, to su u stvari i impulsni magneti, jer magnetizam je osobina prostora, a prostor je deo vremena. Znači, temporalni impulsi u prostoru koji je geometrijski određen na poseban način. E, to onda deluje fantastično. To, kažem, to ljudi već rade, nije to nešto novo. Ko nešto time, novo. Se bavi neko, neka klinička istraživanja tu u Srbiji, neko time se bavi? Neko. A bavi se šef ove bije, Vulin. On pokušava da zameni, on je da na, ne šmrče više, ne može. On je na heroinu. Nešto se sad zakočilo. Da, profesore, pomenuli ste to Časlava. Časlav Hadži Nikolić. Da. On je bio, znaš gde on bio? On je bio u Amazoniji. Radio sa Jahuaskom i tako dalje. On je isto verziran veoma mnogo u to. Inače je neuropsihijatar, pa može to da, da vrlo precizno i naučno ovaj, obrazloži. Ali nije on ove teslijanske varijante. Pazi, neuropsihijatri, oni pričaju samo o posledicama i o metodama. Ne znaju šta je duša i ne mogu da razlikuju dušu kao softver od nervnog sistema kao hardvera čovekovog bića. To nisu u stanju da, da razlikuju, ali nije bitno. Mislim, jako su dobri sagovornici za tu stvar. Ali on je to sve na sebi probao. Ja, on je super. Časlav. Dobro, ali vi generalno, profesor, kažete da to ima veze, da može da se poveže ta psihodelična, kako bi rekao, regeneracija ovaj, i Teslina vibraciona medicina. Pa pazi, to ne samo što može da se poveže i odveže, nego to u stvari isti način delovanja. Vidi, kada ti uzmeš jednu gljivu, šta ona sadrži? Molekule određene supstance. Molekuli sastoji iz čega? Iz atoma kojima elektron iz spoljne ljuske kruži oko oba atoma ili oko tri atoma. To su zajednički elektroni, ujedinjuju atome u molekulu. I kako atomi uopšte komuniciraju? Isključivo preko vibracije svetlosti, kvanta ako hoćeš, ili fotona, ili ti frekvence. Je li tako? Prema tome, kada ti uzmeš gljivu, potpuno istu stvar radiš na nivou fizičke hemije koju bi radio i direktnim uticajem preko vibracije, odnosno frekvence kao izvoda iz vibracije. Vibracija je malo kompleksnija, a frekvenca je pojedinačna vibracija sa vrlo preciznim karakteristikama. Eto, ili oscilacija, još preciznije. Dobro, da li bi po vama ta esoterijska medicina, da je tako nazovem, bila predmet budućeg istraživanja? Naravno. Pa to je ključ, kako bih rekao, ne bi čovjek morao više da pije azot, na primjer, ono, otvara azot za anesteziju, nego određenu vibraciju. Nešto slično radi akupunktura. Sve to radi na istom principu, sve to radi na vibraciji. I običnu tabletu kad uzmeš radi na nivou fizičke hemije, znači razmenjuje u stvari informacije među atomima ili molekulima, a to su fotonske informacije, znači isključiva komunikacija ide preko svetlosti. To je jedan način, znači kad uzmeš tabletu. To isto naravno kad uzmeš gljivu, uzeo gljivu ili tabletu, koja je razlika? To je isto kad pušiš, ne znam, ovo ono, bilo duvan, bilo marihuan, šta god. Znači, sve je tu isti princip. E sad, ako imamo naučni pristup, imamo ujedinjujuću platformu za sve to, a to je vibraciona medicina generalno, onda imamo vibracijom da zamenimo sve loša dejstva ovih substancija, jednostavno za to nam treba jako precizno znanje o ćeliji. Znači, potrebna su klinička ispitivanja, potrebno je da imamo kulture raznorazne, pa da vršimo selektivni opis dejstava, recimo pojedinih frekvenciji, infra, ultra. Ima tu posla koliko hoćeš, nije to tako prosta stvar, ali ja ne znam da se negde na javnom mestu
to ispituje, a ne tvrdim da se to ne ispituje u tajnim laboratorijima istih ovih farmakokuća koje se bave ubijanjem ljudi preko tableta, to jest razbolevanjem ljudi tabletomanijom. Da, da, bave se pečurkama velike kompanije. A moraju, kako ne. Hvala. Kako ne. Hvala, dobri moji, hvala što ste me primetili, što ste me slušali, što ste me zvali, hvala.